Dobar dan i dobrodošli na kanal Biljina radionica. Ovim povodom želim da vam se svima zahvalim što pratite moj YouTube kanal. Želim svima da se zahvalim i ljudima koji kritikuju, koji povremeno pljuju ili ne znam, dele neke negativne lajkove. Hvala im zato što ipak posećujete moj kanal. A ostalim se zahvaljujem zato što su subscribe-ovani i zato što su se priplatili na moj kanal. Poštuju i cene moj rad. Moj rad se sastoji iz više segmenata, iz više delatnosti, više stvari ja radim u svom životu. Mnoge stvari me zanimaju i ovim putem ću odgovoriti na nekoliko pitanja koje se često ponavljaju u mailovima, a jedno od tih pitanja je zašto sam prestala da radim moje kreativne stvarčice. Nisam prestala, nego sam napravila jednu pauzu jer prosto kreativni rad mora da u sebi sadrži i neku pauzu. Ne može čovjek sam sebe da preoptereti nekim stvarima, da ima pritom i drugih nekih obaveza. Ovo što ja radim, to je moj hobi, ja ne živim od tog posla. Zapravo mi živimo od drugog posla. Vi znate da se mi bavimo rasadnikom četinara, to je drugi, to jest primarna delatnost kojom se mi bavimo. To je, videli ste nekoliko snimaka ima na mom kanalu. Zatim smo sređivali kuću, gde, znate, sređivanje, adaptacija i preadaptacija kuće znači jedna velika agonija, jedan veliki haos, majstori, ludilo i obaveze. Prema tome, ja sam za to vreme dok su majstori radili manje više putovala, što sa celom porodicom, što sa polovičnom porodicom, što sama. Znači, to je sve bilo u regionu, znači najbliže moguće. Znači, da bih to vreme kreativno iskoristila i slala vam snimke sa raznoraznih izletišta. Hvala svima koji prate moj rad, znači nebitno je da li je vezano za naš primarni posao, za moj hobi ili za ta moja kratka putovanja. Uglavnom, ja sam vam veoma zahvalna. Zahvalna sam uslovima životu da mogu to da priuštim sebi i ako mogu da pomognem i ako mogu da neki kreativan, maštovit način pomognem, ja sam tu. Onda postoji znači moj poslovni mail na koji možete da mi se obratite, znači tamo u opisu, u deskripciji ima moj mail. Pišite, komentarišite, delite sa prijateljima i vidimo se u jednom od kreativnih mojih videa. Veliki pozdrav, vaša Bilja.